Pre svega hvala još jednom, pa iskreno da vam kažem, nisam očekivao da će ovoliko dugo zadržati. Ko zna zašto je to dobro, kako kažu stari ljudi, ja sam stvarno srećan što sam produžio ugovor i što sam ostao ovdje toliko dugo. Sad, kao što sam i malo pre rekao, stvarno ne znam šta sutra donosi, ali nadam se da će zadržati ovdje još malo. Sjećam se nekih trenutaka kad sam igrao, to je bila utakmica protiv Zvezde, ja sam igrao u FK Beogradu, dobili smo tu utakmicu 4-0, ja sam sutra odmah dobio poziv od Crvene Zvezde, rado sam prihvatio i eto, sve ostalo je istorija, što bi se reklo. Jeste, promijenili su i dosta trenera i dosta saigrača, mislim da evo, sjećam se da smo jedini ja i Čupa, od kad sam ja potpisao, jedini Čupa bio tu sa mnom i evo, on i ja smo jedini ostali. San mi je uvek bio da igram za Crvenu zvezdu, najveći klub na Balkanu i naravno jako mi je drago što sam potpisao i nadam se da ću ispuniti svoje očekivanje. Jeste, stvarno jeste, bilo je tu puno i uspona i padova i sad nakon povrede ugovor mi je isticao za pola godine, iskreno nadao sam se, ali ništa se nije pričalo i kad mi je stigla ponuda za produženje ugovora, naravno da sam prihvatio, jer stvarno to mi je stvarno bilo želje. Nije lako kad se igrač povredi, kad odsustvuje dugo sa terena, ne radiš ono što najviše voliš, radiš te neke terapije, individualne treninge, ali to stvarno nije isto kao kad iđeš na teren i igraš pred punom Marakanom ili negdje na strani i nadam se da, mislim, drago mi je što je sve to gotovo i što sam ponovno na terenu. Pa ja sam bukvalno pratio svaku utakmicu i kad sam bio povređen dolazio sam ovdje i sa gipsom i dole u slučajnici. Bukvalno sam bio deo ekipe i kad nisam bio na terenu. Naravno, bilo mi je stvarno jako krivo što nisam mogao da pomognem igračima. Imali su stvarno prevelike izazove. Oni su sve to podneli muški i ostvarili su sve cilje. Mi fudbaleri smo stvarno ponekad razmaženi i nekad nam se i ne trenira, nekad nam se i ne igra utakmica, ali to je naš posao i stvarno ponekad mi je drago što ne treniram, ali naravno ne bih volio da to traje duže od nekoliko dana. Atmosfera u slučajnici je stvarno predobra, svi se lepo družimo i na trenu i van njega. Mislim da to mi je najviše nedostalo kad sam bio povređen. Stvarno imam sjajne tamo drugare, bukvalno igrači su stariji od mene, neki i duplo i bukvalno mogu da mi budu i kao otac. Tako da sam stvarno ugledam se na njih. Mislim da, kao što sam rekao, stvarno sjajna atmosfera i to mi je najviše nedostalo. Pa, vjerovatno od kapitena, od Milana Borjana, on je uvijek tu bio uz mene i pre povrede i posle povrede. Mislim da sam u njega dobio najviše savjeta kako da to sve prebrodim. A od mlađih, naravno, Čupa, on je dolazio i kod mene da me posjeti i stvarno smo u sjajnim ocima. Uglavnom mi pričaju da samo što jače treniram i što bolje treniram, da će mi se to sve vratiti na terenu. Mislim da se i mlađi malo više ugledaju na mene, dolaze, stalno gledaju utakmice, stalno mi pišu poruke. Mlađi iz grafičara i mlađi iz omladinaca. Evo, pravi primjer je Leka i mladi Stanke. S njima sam isto u sjajnim odnosima, družimo se i na terenu i van njega, dosta im pričam, dosta im pomažem. I to ti je to. Mislim da je grafičar jedan pravi pogodak. Ja kad sam bio u grafičaru, ja sam dosta toga naučio, zato što je svakom mladom igraču teško da se prebaci iz omladinske u seniorski fudbal i treba da ima taj neki između kao rast. I mislim da je to stvarno dosta pomoglo kao i meni, tako i ostalim mladim igračima. Eto, vidite sad i Čupu i
tu sam i ja, tu je bio i Gavra i svi smo mi bili u grafičaru i svima nam je to dosta pomoglo da što pre zaigramo ovdje za prvi tim lakše. Najlepši pogodak možda je bio sad ovaj protiv Javora pre par kola, a najlepša uspomena, najlepši moment mi je bio gol iz penala u derbi. Iskreno ne treba previše trošiti reći na naše navijače, mislim da su pokazali bezbroj puta koliko su uz nas i kada igramo dobro i kada igramo loše, mislim da mi smo kao jedna velika porodica. Mogu da im obećam da su povrede prošlost, da ću dati sve od sebe, da znam da možda nisam ispunio očekivanja navijača, što zbog povrede, što zbog nekih drugih stvari i mogu samo da im kažem da će se to promijeniti i da ću dati sve od sebe da tuču. Čovjek koji mi je najviše pomogao od kad sam krenuo da treniram fudbal, to je moj bivši trener Dragan Prekaz. On je i dalje uz mene, svaku utakmicu komentarišemo zajedno, u fantastičnim smo odnosima, samo trenutno on nije tu, pa eto, želio bih da mu se zahvalim samo za sve. Deda i tata su stalno svaku utakmicu ovdje, gledaju iz lože, naravno, i oni ponekad malo besne, malo su srećni, ali to su roditelji, tako da mora tako da bude.